našom aplikacijom faktički pravimo idealnog digitalnog menadžera prodaje koji će pomoći ljudima u maloprodaji da sa jedne strane vide šta su njihovi ciljevi, da meri njihove rezultate i da im sugeriše u čemu treba da se unaprede i da im da mini trening. Znači, faktički pravimo aplikaciju koja će se ponašati kao idealan menadžer prodaje. Pojavom interneta se način na koji radi maloprodaja drastično promenio. Jedna od tih promena je i velika fluktuacija ljudi u maloprodaji. Neke statistike govore da je to čak i 50%. Sad zamislite kompaniju koja ima recimo 100 zaposlenih u 20 radnji i ostane bez 50 ljudi u godinu dana. Ona je u tih 50 ljudi investirala oko 300.000 evra i tih 300.000 evra je pogrešno investirano. Znači, ceo proces rada sa ljudima u maloprodaji treba da se digitalizuje, da se osavremeni i da se radi na savremen način, a ne kao što se radio pre 15 ili 20 godina. Aplikacija Bustovski koristi dva seta veština i znanja. S jedne strane su znanja tehnološka i za to je zadužen moj suosnivač, Đorđe Filipović. On ima kompaniju koja faktički pravi aplikaciju. Ta aplikacija najpre zada ciljeve prodajne prodavcima, onda izmeri njihov performans i onda algoritam sugeriše koje promene u poslovanju treba da se urade, a onda te promene mogu da se urade samo i isključivo ako povećamo kompetence zaposlenih u prodaji, a tu dolazim ja sa mojim iskustvima i ekspertizom iz povećanja, znači, odnosno unapređenja veština prodavaca. Od trenutka kad smo došli na ideju da napravimo aplikaciju za unapređenje rada u maloprodaji, pa do današnjeg dana je prošlo nekih 8 meseci. Za to vreme, u stvari, najveći izazovi s kojima smo se sretali su ograničeni ljudski resursi i visoka cena razvoja aplikacije. Međutim, evo, Bustovski se trenutno implementira kod prvog klijenta. Snimljeni su 48-49 edukativnih videa za njihove prodavce i evo, trenutno se povezujemo sa kasama i sa brojačima ulazaka kod tog klijenta i evo, ja mislim da za jedno mesec dana ćemo imati i prve onako zvanične rezultate kako radi aplikacija i kako unapređuje prodaju. Mi vidimo našu aplikaciju, odnosno našu kompaniju, kao jedan centar za pomoć kompanijama za unapređenje rada njihovih prodavaca u maloprodaji. Znači, aplikacija će da bude samo jedna osnova oko koje ćemo onda graditi. S jedne strane, želimo da sa ozbiljnim potencijalnim investitorom napravimo saradnju za izlazak u druge zemlje regiona i Evropske unije i negde smo planirali da u principu naša aplikacija ima svog ambasadora u svakoj od zemalja koji će lokalnim klijentima davati sve moguće resurse, pa između ostalog i našu aplikaciju. Ja bih smela da kažem da je Srbija zemlja sa mnogo inovativnih ljudi, međutim naše kompanije još uvek nisu dovoljno inovativne, nekako kao da se plaše da uđu u svet inovacija, kao da se plaše da inoviraju, kao da se još uvek drže starih obrazaca poslovanja, ne shvatajući da samo ako inoviraju, ne samo da će da unaprede, nego da bi preživele uopšte moraće da inoviraju, tako da bih ja pozvala sve kompanije da malo hrabrije krenu u pravcu inoviranja, zato što ako ne budemo inovirali, ne samo da nećemo uspešno poslovati, nego nećemo ni opstati na svetskom tržištu.